ekskluzivno. Paparaco luteće kamere sa lepom Brenom u Rumuniji. Gledat ćete. Batmane, ala si se prolepšo. I žene cirkeju, zar ne? Rumunija ne zaboravlja prave dive. Stefan Živojinović, krv nije voda. I još mnogo toga zanimljivog u novom paparacu, lutajuće kamere. Država nikako da uđe u Evropsku uniju, ali lutajuća kamera ulazi glatko. Što se kaže, na lepe oči, ali ne naravno na naše, nego na lepe oči lepe Brene. Temišvar se znatno prolepšao, a sa lepom Brenom možete samo zamisliti kakav će tek biti. Toliko za početak, a sada će nas bliže upoznati sa tim lepotama lično ona, najbolji turistički vodič među zvezdama, lepa Brena. Što bi Rumuni rekli, frumos Bena, muj, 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 muj. To, udri, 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 mujo. Vreme je da naučimo gde su najbolje kafanice Temišvara. A ne sumnjamo da su Živojinovići dobro upoznati sa tom problematikom. Brena je zasigurno emotivno vezana za ovaj grad u kom je prošlog veka, pre Rastine ere, pun stadion pevao Živela Jugoslavija. A jedini je problem bio što se u to vreme to više pevalo u Rumuniji nego kod nas. E, Rumuni pevali, a mi pravili vatromet par godina. Odlična međudržavna saradnja. Kad se preskoči jutarnja gimnastika, mora se negde nadomestiti. Breno, samo ti ne diži noge, opet ćeš sama sebi opaliti šamar. Temišvar je pun cveća, ali ono najlepše cveće iz Grand Bašte imamo samo mi. Ha, si ga rekao, povišica nam ne gine. Najverovatnije samo povišica pritiska. Reno, pravo je, nisu Rumuni mi da sade plastično cveće i beton na Cvetnom trgu. Posle maženja lepe Brene, Lale će biti još lepše. Te lale su uvek volele. Ne znam da li imaju gondolu, ogromne ringišpanje. Ko mi za dve najkasnije tri godine. Ali imaju ovo. Batmanko, jesi li to ti? Šta reći sem, od sad Supermane dvojka si. Brene je nedavno imala operaciju očiju, tako da će joj ova šetnja sigurno prijeti. Mada sad kad bolje vidi, vidjet će i koliko mi volimo da bacamo smeće, Rumuni cveće. A ono što nam je zajedničko su sigurno fontane. Ih, smešni su, vidi kolicna je bre, a može još i da je se priđe. Sramota. Ali i ova njihova svira i to buzuki bre. Kad kod nas može Michael Jackson, što i Rumuni da se ne hvale sa Mikisom Teodorakisem. Prc, ova njihova svira na playback je. E, vidiš, pa ne kaže narod do džaba, Brena je do jaja. I Temišvar ima košavu, ali umjesto kesa donose im tek po neku flašicu. Za razliku od mnogih koleginica, Brenu interesuju i knjige. Brena peva da je srećna žena, dodatno je usrećuje što je sin Viktor skinuo čak 50 kila. Ovde je prelepo, ali nije baš najprijatnije vreme. A, Brena ne briga, zimus je sebi dala oduška i odletela u toplije krajeve. E, kaže da je pritom promenila 18 aviona. Pa nije zbog toga morala da putuje, mi ovde od Kolauđerice do Batajnice promenimo isto toliko buseva. I potrošimo isto toliko dana na vošnju. To se bre zove avantura. Brena ne voli mnogo da se hvali, ali zato smo mi tu. Nedavno je dobila i nagradu za životno delo. A i Čačani bi mogli da se malo otvore, da im nije Brene, mislili bismo da je to predrađe Guče. E, Brene je slaba na kolege, a ovaj svirac joj se baš dobro. Te
Jimmy Švarci nisu lenji, pa da sviraju samo frulice i usne harmonike, da ne remete grbaču. Nije im teško da na ulicu iznesu bas zvani mečka i cimbalo. I uvijek sam se pitao kako li pogledu na lišne žice. E, pogodio bi i ti, ali radije pogađaš kafane. E da, posle ne mogu da pogodim ni izlaza, kamo li žicu, e? Brena, lepo nam kradete zanate. E, šta bi dao za Vaki Kawasaki? A obre kolega, ko da te Hakinen pravio? Ajde, vraćaj na Brenu. Sem što dobro pogađa žicu u cimbala, gosan cimbalist je pogodio i Brenunu žicu. Gde zna, zna sam one, ćela zore, di traktore, moj, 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 moj. I žene cirkeju, zar ne? Rumunija ne zaboravlja prave dive. Stefan Živojinović, krv nije voda. Ovo do sad je bilo javno, a sad idemo na izvorni paparaco. Da vidimo šta Brena radi kad misli da je ne snimamo. Ta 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 tira. Kad se okupi žensko društvo, piće i nije baš presudna stvar. E da priđemo ipak malo bliže da vidimo šta se tu sve radi. Za razliku od mnogih koleginica koje i u WC idu našminkane, Brena time nije opterećena. Važno je da imaš unutrašnju lepotu i da si ispunjen. A kad je društvo ovako veselo, piće tako suvišno. Izgleda je Palma ponovo jako Kamilu. Ili je to, ili objašnjava kako je konačno upoznao Beethovena i Baha dok su svirali u kafani kod Bata Jašo Surdulicu. Uglavnom oko klope zezamo Bobu, ali i Brena se ne može postideti svog apetita. Tu je ipak jedince koje je najbolje za varenje. A ima tu i rakice da se dezinfikuju crevca. Ako kažu da je jedna rakija dnevno zdrava. Brena je više za crno vino. Uf, vino je opasno, piješ ga, ali kasno udara je. Da, za razliku od moje žene koja udara i pre nego što popijem. Brena je onomad otkrila kako izgledalo njeno najgore iskustvo u životu, kaže, pomešali su mi 2-3 viskije. Ubre, čuj, najgore, nema boljeg leka protiv stresa. Možda je pila s Mitrom Mirićem, jer... E, onda je najgore. Sažaljevamo slučaje. Brene u posljednje vrijeme fit, kaže, ubacila sam više lakih proteina, povrće i voće, malo mlijeka, jednom nedeljno jedem šta mi oči požele. E, kuku, posle navedenog poželeo bih pohovanog punjenog slona na moravski način. A ovo što drže u ruci baš liči na mlijeko, e? E, možda je pročitala da je jednom nedeljno češće nego što mi mislimo, e? Dosta je kafanisanja, vreme je da se sprema za nastup. A, tako je, ali vince ne sme da se baci. Sem u grlo, naravno. A, snajka! Konobaru bakšiš može, ali gutlje nikako. A
onda je usledilo ono što malo ko od naših zvezda doživi. U sred Temišvara brojni Brenini fanovi su poželjeli da se fotografišu i razmene po kojoj reč sa našom najvećom divom. 190 sam divom. Iako na sceni sva šljašti, van nje Brena voli opuštenije varijante tipa patika i trenerki. Sportski uticaj Bobe je vidljiv. Samo da to ne podrazumeva i apetit. Kad i po svetu imaš ovoliko obožavalaca, ne možeš biti nezadovoljan. Madono, plači, plači. A od onih najvatrenijih dobila je i divan buket cveća. Nema šta, Rumuni su divni ljudi, jedino im džaba što su ulazili u Evropu kad smo i mi zapad. Druženje sa fanovima je uvek divno, ali posao ne može da čeka i hiljade onih koji željno iščekaju lepu Brenu na bini. I tako, posle lepe šetnje Temišvarom, došlo vreme za kratak karantin. Sem u Rumuniji, Brena je prošle godine bila i u Kanadi i tamo naravno napravila ršum. Iako je Ljubo Ršumović nije napisao ni jednu pesmu. A najemotivnije je bilo kad je raširila jugoslovensku zastavu. A koliko nas tamo ima, krajnje je vreme da Kanada menja ime u Jugoslavija. E, Vulin bi najzadimo tetku sa naših prostora. Reno, čini mi se da nisi dobro pozvala lift. Da pomognemo. Lifte! Ne treba da nam se zahvaljuješ. Rumunija ne zaboravlja prave dive. Stefan Živojinović, krv nije voda. Pala je noć, a sa njom je poraslo iščekivanje nastupa lepe Brene. Ulice su puste, dobar znak. Kad Brena nastupa, i jedan od 5 miliona Rumuna se odlaže. I evo je, lepa Brena u punom sjaju. Kakva transformacija iz obične žene u megazvezdu. I transformersi bi se ubedačili. Iako je već u 6. deceniji, Brena se još uvek ne libi da obuče minić. Što bi Saša Popović rekao, moja škola pevanja. Kako se približavao početak nastupa, tako se povećavao i broj fanova koji su želeli da upoznaju našu zvezdetinu i da okinu koji blic za društvene mrežice. Kakva vrata, možda bih nekako i ušao, ali izašao bih sam u frontflama. Ja bih ovdje ubacio samo neprijatelja i rekao mu, snađi se, brate! Idemo na nastup za pamćenje. Temišvarci, pripremite na gotovo s vaše vene, eto lepe Brene! Adrenalin već radi, bit će žestoko. Evo nas na mestu zločina, za jetre i vene, samo im još fali da ih dotuku pesme lepe Brene. Prestižni rumunski narodnjački hram, klub Heaven. A gde si, mile, da vidiš da i Brena počela da voli disko. Interesovanje i za ovaj Breni nastup je bilo ogromno. Spremite se, uskoro počinje show Brene Fantastico. Kad smo kod love, kažu da su lepa Brena i njen Boba Filipu i Pri nedavno pazarili vilu na Floridi za 1,5 milion evra. Uf, kad bi ovo čuo, svaki političar bi propevao. Neka, hvala, dosta su nam Dodiki Dačići. Kao
što smo i pretpostavili, klub Heaven je bio pretesan da primi sve one koji su se zbog lepe Brene sjatili u njega. Još jednom se dokazalo ono, jedna je Brena. Za Brenu ništa neobično, samo još jedna recka za uspešne nastupe. A za nas ponos i dika što je imamo za ambasadora dobre volje i još boljeg raspoloženja. Zahvaljujući legendarnom koncertu iz 1984. godine, Brena u Rumuniji kao i danas ima status muzičke ikone, a ova noć to i dokazuje. A evo nam je gazda Saleta kad je bio mlad. E, iz doba kad se devojkama nije isplatilo da kupuju suknje, jer ih je dotični redovno uništavao. I suknje i ono ispod. Šankeru, neka ti je Bogu pomoći, kasica prasica pri ruci. Kad Brena krene, bit će bakšiše i za kasicu slonicu. Iako se njeni nastupi mere u hiljadama, Breni nije sve jedno. Ruke se znoje, ali ništa što malo slatkiša ne može rešiti. Zbogom dijeto, bilo nam je lepo dok je trajalo. Za svaki slučaj ima tu i nekog voća, ali dok sam živ, ovo će biti moje omiljeno voće. Joj, gitarist, ljubim ti žicu, bato! Pod uslovom da je nisi uključio u struju. Brena je već nestrpljiva, jedva čeka da se druži sa obožavacima. A ništa lepše od uzvraćene ljubavi. Skidanjac ili ti u prevodu spremte se, spremte, braćo i sestre Rumunke! Uskoro kreće muzički tsunami zvani Brena! Samo još po koji selfie, po koji slatkiš i po koja ženska priča. E, onda neće početak baš skoro. I konačno... Ajde, Breno, uđi slobodno! Do sad Shake Shacky nije bankrotirao, ovo će ga dokusuriti je. U ozbiljnim godinama Brenu često možemo da vidimo obučenu kao Barbiku. E, sudeći po Brenu i planetarnoj popularnosti, preći biti da je Barbika po njoj mažnjavala ideje, pa to. Au, bubnjarala matište činele, ko da si stavio taštine slike po njima, evo. Brena je još jednom dokazala da nije samo naša, već internacionalna zvezda. Lady Gaga, spavaš li mirno? Ajde, kamerman, radi nešto, bre. Ako, brale, zaslužio si duplu dnevnicu, jel? Ako veruješ u Boga, on će ti isplatiti. Brena je svojevremeno izjavila da se gnuša oni koji preteruju u alkoholu. E, dobro, nas to ne dotiče, mi volimo da popijemo samo jednu dnevno. Jedino si zaboravio da naglasiš flašu od 2 kile. Dobro, bre, ne moramo baš da detaljišemo, je. Prepuni klub Heaven dokazuje zašto se tako zove. Jeste, uz Brenu ovo je zaista pravi raj.
upaljače su zamenili mobilni telefoni. A sad sa koncerta možeš da se vratiš kući i bez da izgledaš kao da si bio na roštilju. Zagreva lepa Brena. A pored nje te apeći gube svaki smisao postojanja. Lepa Brena zagreva i ljubav podgreva bez obzira na godine. Tako je, golubčići! Brena je uvek volela ovu šljašteću odeću, a za jednu šljašteću bluzu je, kažu, svojevremeno dala 6.000 tadašnjih nemačkih maraka. Kuku Breno, kupi stotinjak let sjelica da prištediš i Bog da te vidi. Kakav Bog, vi dobije javak si to bez durbina. Reći da je publika bila oduševljena Brenom. Lepa Brena, lep provod, lepo raspoloženje, lepi moment i devojčica. Sa naznakom na devojčicu. Sve lepo vezano je za našu Brenu. Kako je vreme odmicalo, publika je bila u sve većem transu. Rumuni očito znaju šta valja. Ako nam jezici nisu baš srodni, Rumuni znaju sve Brenine pesme od reči do reči. I bre, šaljimo Brenu na pregovore da nas ceo svijet razume dok Dačić ne navežba engleski. Brena je kao i vino, što starija to lepša i bolja. Jedina razlika je što vino udara. Udara i Brena, ali isključivo sebe nogama. Ala svira za sve pare. Srećom ne naši. Toliko od nas iz Veselog Temišvara sa fenomenalnog nastupa Lepe Brene. Još jednom je dokazala zašto je najveća zvezda Balkana, a i šire. Ali ne napuštajte nas, sledi još malo paparaco priča iz porodice Živojinović. Stefan Živojinović, krv nije voda. Nakon majke prelazimo na sina Stefana Živojinovića. Iako zlobnici tvrde da je mamin sinak i da ništa ne može bez nje, nekad mali Stefan je stasao i dokazuje nam da može i sam da gura i to žestoko. A ne može biti žešće jer je odmah krenuo i sa skandalima. Naime, odmah nakon premijere nove pesme od večeri do jutra, YouTube mu je skinuo svod zbog gologuzih devojaka. I bre, da nisu toliko selektivni, Milomir Marić bi završio u Hagoveće. Doduše, mladom Stefanu je to bila i dobra reklama, ali se on ipak više uzdao svoj glas, stas i dobru pesmu. A što se stasa tiče, upravo nam dolazi novi šmeker svetskog glasa. Oh, ljubi ga tajo! Nakon tog skidanja spota sa YouTube-a zbog skidanja lepih dama, Stefan je izjavio da su mu žene došle glave. I bre, pa tek si počeo je. Da je tata Boba tako kukao na početku, nahvatao bi Brenu na svet i nikad je. Strpljivo momče i samo action, action! Iako ga smatraju još za klinca, Stefan ima već 26 godina, ali ga, otkad se Filip oženio, smaraju sa doskočicama. Ajde bre, što da tebi bude bolje nego njemu je? Ne daj se, Stefi!
To što neće da se ženi ne znači da je slep kod očiju kad su žene u pitanju. Kaže, nije još spreman za roditeljstvo, ali ako je neka za džinđirinđi, tu je da pripomogne u nevolji. A, humanost na devoju. Nekada smo razmenjivali telefone, pričali satima, sada se sporazumevamo porukicama i smajlima. Da, nema onog dođi da slušamo ploče i da ostanimo zajedno, samo ubode me i ostavi bol na srcu mome. E, Stefan je radostan zbog ekspresnog uspeha nove pesme, a osmeh mu se dodatno raširi kad ugleda svoje lepe obožavateljke. I posle se čude što je i on otišao u pevače. E, prošlo je vreme Radeta Jorovića i onog da žene vole samo oficire. E, danas pevački kadar znatno bolje prolazi. E, čuti, ubedači ćeš vulina. Vidiš šta je tatina škola, ćao mala, ovo ono i odmah odvajanje u ćoše. E, ispeko zanat, nema šta je. Stefan je prošle godine odlučio da se osamostali i živi sam u svom stanu. Ali sudeći po reakcijama lepšeg pola, teško da će ikad biti sam. Katarina Živković je izjavila da bi volela da postane član porodice Živinović tako što bi se udala za Stefana. E, Kaća, smatraj da si 50% uspela sa planom, a ostalih 50% spada u ono, ima šanse ko fljamurtari protiv Barse. Nakon Stefana, najistaknutija ličnost ovde je naravno konobar. Da, parafraziramo Mikicu Gačića. Joj, što volim što si došao! Stefan se trudi da bude inovativan, pa je zvanicama poklanjao sladolede sa svojim likom. Stefane, poštujemo te, ali mogu samo da zamislim šta bi bilo na promociji Vlade Georgijeva. E, sladolede bi oduzimali na ulazu ko oružje. I ti bez mira. I to bi bilo to za ovu nedelju. Očekujte nas i sledeće sa novim mega zanimljivim paparaco pričama vaše lutajuće kamere. Vidimo se!